Poštovani prijatelji, lagano smo krenuli da radimo kako ne bi odlazili bilo gde gde smo zabranjeni, a Srbija je lider regionija. Što bi mi bili zabranjeni nego lagano? Dođu smo do najvećih frekvencija Srbije. Srbija je mnogo bogata zemlja i ovaj put iz drugog ugla javljamo se iz etno sela Jevtić. Prvi put lagano iz drugog ugla otkrivamo šta se ovde dešava. Letujte u Srbiji. Poštovani gledaoci, ništa lepše nego kada okolnosti kao što su COVID-19 nas dovedu da vidimo koliko je lepa Srbija. Te tako mi izmakao smo se iz studija, našeg uvaženog studija B, da bi došli i videli šta to sve Beograd pruža. Blagoslov. I onda kažemo sa moje leve strane, neko ko mnogo više može, ko je stručno lice, koga ja uvažavam, visok stepen i poštujem dugi niz godina, jeste profesor dr. Marić, da ga pitam kako sam ja tako lako prihvatila, kao i naši dragi gledaoci, da nismo otišli na more ove godine zbog COVID-19. Profesor dr. uvaženi Jovan Marić, dobro mi došao. Ja sam prihvatio da dođem ovde jer mi je rečeno da ćemo biti u jednom divnom etno selu, a ta reč etno mene jako pogađa. Ja sam inače iz neke Bjeljine, nije neke nego Bjeljine, tu ima jedno divno etno selo Stanišić, takođe čuveno divno i tako dalje. Pa kad su me pitali onda ovako kao nekog stručnjaka za psihologiju, pa za nas Srbe, Srbiju, lepo si počela celu priču, sam pisao troknjižje, ne trilogiju, nego srpski zvuči troknjižje, kakvi smo mi Srbi, dakle tri knjige o nama Srbima, i tu pominjem da mi se više dopada Guča nego Exit, jer Guča je ta Srbija, trube i ostalo. Profesore, što me šokiralo zaista, kada sam gledala čak i na nekim drugim televizijama koje zaista nisu prijateljske, da kažemo, prema našoj državi, kada oni objašnjavaju koliko je ta rakija naša, srpska, mučenica, dobra i to je lek, uopšte čak i za COVID, znate? Šta vi mislite o tome? Mislim da svako, ja ću najbolje na svom primjeru, kažu svojom sobstvenim primjerom, se najbolje vaspitavaju deca, dragi roditelji, to da znate, a isto tako i inače, ako hoćete da pošaljete neku poruku, da li vi se toga pridržavate? Ja svako jutro krenem sa gutljajem rakije. I tako, onda ide kašćica meda, takođe med mnogo zdrav i tako dalje. I da kusem u drvo, jedem kad god nisam u onim aktivnostima. E, usnenim ne jedem beli luk, naravno. Dragi moji, da ja kucnem u drvo, znate šta? Najbolje je što sam ja toliko postigla veliki rejting emisije iz drugog ugla, baš zato što je upravo gost ujedno i muzički urednik. Pa, šljiva, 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 šljiva. Biće nešto od... Biće živa. Živa od Zdravka Čolića. E sada, profesore, kada kažemo nešto, moram prvo... Zašto je ova emisija toliko gledana? Osim što je kultna i što traje toliko godina. Gledamo se širom sveta. Ja, kada sam objavila na Facebooku, Instagramu i tako dalje, kada sam rekla, vi ste mi zabranili da uđem u Crnu Goru, gde je moje imanje, gde su moji preci, gde je moja postojbina, znate. Mi danas snimamo, evo ga, kraj avgusta. Pitaću vas, mnogo ljudi je negativno reagovalo na sve to. Ja kažem, samo može neko stručno lice da odgovori zašto mi nismo otišli na more. Znate, da li je to Hrvatska, da li je šta je god je, ali svakako da imamo visok stepen stres. Moram prvo da nešto kažem na temu Crne Gore.
Bili smo neka zajednička država Srbija i Crna Gora i ja sam čak i bio ambasador te države, Srbije i Crne Gore. A to na engleskom, kad sam bio na nekim kongresima, onda se nose one tablice i piše Serbia and Montenegro, ali tako, na engleskom. I onda ja to objašnjam nekome, kad neko tako vidi to, pa i ne znaju gde je ta Montenegro, pa kaže, Monte Carlo, yes, I know Monte Carlo, the most beautiful city, i tako dalje. Brkaju to, kao što i brkaju Srbiju, Serbia sa Sibirijom i to. Ali gde je poenta? S&M, skraćenica je Serbia and Montenegro, bila S&M. A S&M kod nas u psihijatriji, na tim psihijatrskim kongresima, je skraćenica za sadomazo. I sad je pitanje u toj dijadi Srbija i Crna Gora, pitanje za tebe, ko je sadista, ko je mazohista. A čekaj, Staša, kada je profesor, a pitanje za mene, divno ste rekli, ako se moji donatori manastira Ostrog i u zlatnim vratima uklesano od 1923. godine Bratstvo Koprivica, šta je to sadomazohizam ako meni neko ne da da uđem da. U svoju postojbu? Odgovorite. Ja sam zastupao tezu da Srbi su primarnije mazohističan narod nego sadističan. Dakle, u toj dijadi bi Crnogorci bili ti sadiste, a mi možemo sve da istrpimo. Trpeli smo Turke 300 godina, 500 godina. A što da trpimo? Pa takav smo narod. Ja mislim da je trpnja naša karakteristika i mi to možemo sve da izdržimo. Dobro, samo nemoj da trpimo. Naša, ja čak sam napisao jednu knjigu, ovu knjigu koju sam pomenuo, Srpski mentalni kvartet. Pa sad ovo. Tuga, trpnja, mazohizam i nad. Dakle, četiri naše... Ponovite još jednom. Srpski mentalni kvartet. Tuga, trpnja, mazohizam i nad. I svaku sam obrađivao. Tuga, to je neka slovenska tuga, imaju je Rusi, pa imaju mnogi Sloveni, pa smo mi sjajni u umetnostima, jer se umetnost koreni na emocijama. E, vi znate da je ovde uvek moj gost, ujedno i muzički urednik, tuga, trpnja i sve ostalo sad će biti po meni jedna od najlepših pesama kada se opisuje naš srpski narod, pa se vraćamo razgovoru. I ono što moram da vam kažem, pitali ste me kada šaljemo ko su gosti i šta se dešava i kaže opet profesor Jovan Marić i ja opet kažem da taj moj dragi profesor Jovan Marić uvek ima visok stepen poštovanja i rejtinga, ali sigurno da bi bio moj najbolji kolega. Naravno, profesor je visok stepen poštovanja, pa ću profesore da vas pitam, da te pitam, rubrika Gost voditelj, izvolim. Da ja pitam tebe, kao gost voditelj, odlično. Ja znam da si ti bila Miss čega, šta i kako, to ćeš nam pojasniti. A ja sam bio dva puta član žirija za izbor Miss Jugoslavije, davno, davno, pre 30 godina. Sećam se, bio je Minimax, član žirija, poznati, čuveni Minimax, pa sam ja objašnjavao kako treba pravimo razliku između erotike i estetike. Ne biramo najerotskiju koja zanjiše napred bi od pozadija, a mi muškarci, a muški žiri je bio, što je ova, ne, nego estetika, to je sasvim nešto drugo. Pa onda dinamička i statička lepota imaju tu neke velike razlike. Dinamička lepota je šarm, razgovor, pokreti, boja glasa i tako dalje. Statička ono samo tako prođe sve, ali moje pitanje glasi. Morao sam održim predavanje psihički teret lepote. Ja sam u početku razmišljao kako može lepota da bude psihički teret. Znači, pitanje za tebe će da bude da li je lepota psihički teret. A pazi šta sam pronašao. Za žene, o ženama pričamo. Utvrdim ja, s mojom razmišljanju i pripremanju za to predavanje, 25 onih lepotica, ja držim predavanje psihički teret lepote. Je li to kontradikcija na dijektu, kako može lepota bude teret? Jeste. Zavist svih žena drugih. Svi gledaju u nju, ona je najlepša. Gledaju ovu, nema iskrene prijateljice, niko ne gleda u nju. Ljubomora mladića, opet, šeta, ima dečka, ovo ono, svi gledaju u nju, drugi neki uvek se nađe, neki bolji, pametniji, jači, bogatiji, kako god hoćete, ovaj koji postoji rizik da izgubi tu lepoticu. Treće, sve dobija lako, tako što je lepa, jao što si ti zlato, evo ti bombona više, evo ti ocena više, evo ti ocena više i tako dalje. Dakle, da li je
Lepota, teret. To je pitanje, bila si mis, pa kaži. Aha. Pre svega, ono ko poznaje nešto, a jeste profesor uvaženi Jovan Marić, pitanje je toliko bilo teško za mene da sam malo razmišljala, malo više razmišljala. Tačno je to što je rečeno, da lepota je stalni teret, znate, dovoljno da ste jednom proglašeni za mis, pa da imate, svaka zgrada po defaultu ima bar jednog ludaka, znate, da vas neko malo tretira. I uvek želite da se nešto opravdate zato što ste vi mladi, što izgledate dobro. Evo sad i posle toliko godina ja izgledam dobro, nisam mlada, sada pravim nove misice Balkana, ali hoću da kažem, jeste visok stepen tereta. Mislim da neko ko nije ozbiljno psihološki jak, kao sportista, ne može da igra ovu bitku. Hvala. E, dragi moji, kako kažu, ko bi rekao čuda da se dese, niko ne bi očekivao da će čuda da se dese, da mi ovo leto budemo u Beogradu. Te tako mi dođu smo na najlepše mesto. Međutim, znate šta me nervira? Kako ja nisam otišla u Trebinje? Trebinje, toliko je bilo kampanje, kaže, grad svetlosti, grad sunca, Trebinje. E sad, kad bi ja pričala o nekome, kad je u pitanju Trebinje, naravno pitala bi nekoga ko je iz Trebinja, uvaženi moj, često spočitavate, mnogo ga zoveš, Vojvoda Siniša Vučinić, dobro mi došao. Bude te našao. Bogu hvala. Slavu. Šta je Trebinje? Pa Trebinje je grad, jedan od najlepših manjih gradova, da tako kažem, ne samo u regionu, nego rekao bih i u Evropi. Pa što je sada eksplodiralo Trebinje? Pa eksplodiralo je, čekao se samo moment da eksplodira. Trebinje je na takvom i geografskom položaju i zaista i ljudi koji zrače otpanošću, čašću, poštenjem, čestitošću, su, i koji su vredni ljudi, su dakle napravili taj grad sunca, taj grad sunca, svetlosti, ljubavi i tako dalje. A sad me zanima, ja mislim da nikad više, a ti budući da si toliko godina u medijskom svetu i svemu, nikada više reklame nije bilo Trebinje. Da li taj COVID doneo toliko reklame o Trebinju ili? Pa što bi COVID, nije samo COVID doneo, i u Trebinju se dešava samo na svu sreću broj preminulih je dosta mali, gotovo neznatan, ali nije COVID, i tamo se vrše testovi, i tamo isto se pridržavaju se svih mera, nose se maske u zatvornom prostoru, obavezno. Dragi moji, znate šta, ja ću ovde da stanem, naravno znate da je moj gost uredno i muzički urednik, pa ćemo da jednu numeru, ja mislim da će biti po ukusu našeg Vojvode Siniše Vučinića, pa se vraćamo razgovoru. E sad, moram da kažem, dragi gledalci, vi često kažete, da li samo voliš politički iz drugog ugla gosta, ja ću danas da emotivno iz drugog ugla predstavim Vojvodu Sinišu Vučinića. Naime, nedavno je otišla, da kažemo pre par dana, naša uvažena Isidora Bjelica, i tada sam ja malo ostala bez teksta, bila sam na celom događaju. Međutim, Vojvoda je imao, kao čovek koji je znao toliki niz godina, i ja sam se zgrozila, to moramo da ponovimo, zgrozila da neko nad ženom koja odlazi znat pravi naslovne strane. Te tako ću pitati u Vojvodu, kako je on reagovao na to? Pa reagovao sam, naravno, da to osuđujem, da se bilo šta kaže protiv jedne takve žene koja je ostavila trag i ostavit će trag u srpskoj istoriji, već je ostavila. Ona je naš najčitaniji pisac, ona je najbolja spisateljica, ona je jedna sveta žena,
divna majka, moja kuma, velika Isidora Bjelica. Kao a čekaj, ovo sad moram, ovde moram da se uključim, zato što sam ja toliko imala borbe, znate šta, preko Facebooka. Kako vas nije sramota, znate? Prvo ste pričali da ona nije, možda ona nije bolesti te, pa drugo ste pričali, Bog zna koliko ona laže. Pa pre svega je Jelena Golubović pričala da ona laže, da je Isidora Bjelica bolesna. Šta sada ti danas kažeš? Svi koji su to rekli su naravno zaista, najmanju ruku da kažem, idioti. Koje god to rekao. Pitam te, mnogo ljudi sam ja to gledao i ja sam to gledao, to su bedni ljudi koji su tako ikada i pomislili nešto tako. Ja znam, meni je Nebojša Pajkić prvi javio da kada je dobila njen suprug, moj kum Nebojša Pajkić je javio tada da je Isidora dobila karcinom i to je normalno, svi su znali, borila se lavovski, gospod Bog je odlučio da za nešto je, on je video zašto mu treba u raju i pozvao je sada u raj, ali je dao da doživi, da iškoluje decu, da mala vila postane punoletna, da Lava postane svoj čovek, samostalan, evo postoje, slava Bogu, i poslanik Srpske skupštine, narodni poslanik Skupštine Republike Srbije, i to je dočekala i dan, dva posle polaganja Lavove zakletve, da tako kažem, dva dana posle polaganja njegove zakletve u Skupštini, je Bog pozvao u raj. Ovde ćemo stati zato što Isidora preko 30 puta je bila gost moje emisije i ona je volela moje emisije, imala je čak svoje šarobne, totalno neke postupke koje nismo očekivali. Ovde ćemo da stanemo. Jedna pesma, Draga od Isidore Bjelice, i lagano završamo razgovor. E sad, dragi moji, lepo, lagano moramo da završimo razgovor. Međutim, kako kažu meni, ti uvek imaš najveće informacije, što je normalno. Kaže ti meni, Siniša, piše se naslov, bit će ovaj, bit će onaj, bit će ova, bit će ona. A meni, pravo da vam kažem, malo i neprijatno da čitam takve stvari. Normalno, kao visoko obrazovano, meni to smešno da i tumačim, znate, u skladu sa tim očekom, kada će biti vlada? Pa, prvo treba da se sada formiraju predsjednik Skupštine i odbori. Šta to znači? Skupštinski odbori, dakle. Šta to znači? Pa to znači da se formiraju Skupštinski odbori, ali ne mogu se formirati dok se ne vidi sa kim će se praviti vlada. Dobre. Ima četiri opcije, kao što je rekao predsjednik Vučić, i bit će to veoma, vrlo, vrlo brzo. Dakle, bit će formirani Skupštinski odbor, predsjednik parlamenta će biti izabran, odmah posle toga ide vlada, već se znaju mnoga rješenja. Evo, ja lično znam neka imena, ali neću da ovom prilikom ali da kvarim. Ali znate zašto, sačekajte, stanite. Novi mandatar saopšte. Ne, moramo da stanemo, bez obzira koliko sam ja tebi naklonjena Hercegovini i patriotizmu i tako dalje. Ovde moramo da nešto raščivijamo. Kako neko kaže, ja znam, bit ću sigurno, ja mislim, znajući predsjednika Srbije, da sigurno ne možeš ti, ja znam i bit će sigurno, tako proći. Ko da zna da li će biti? Pa uglavnom, pa pišu po novinama. Pa da, to što, pa to su... Ja zato znam, kažem, rekao mi on. Ja mogu da imam informaciju i znam za neke informacije, ali neću da kažem to ime. Zato što to treba da govori mandatar. A sad... Ovi što nagađaju... A šta to znači? Pa to što bih to ja rekao. Kad to treba da kaže mandatar. Predsjednik Vučić najbolje zna šta će, kako je smislio vladu. Ali kako taj neko može da mlati predsjednika Vučića pod dnevnim... Znate zašto? A kako onda može da ga mlati... To je već pitanje za novinare i za te kolege. Pa ne može, to nisu kolege ako stavi na naslovnu stranu. To su mešetarenja. To su mešetarenja. Ja pitam ko je to? Pa to rade opozicijani mediji. Opozicijani mediji, njih je najviše u Srbiji. Ne, kako možeš da omlatiš nekog čoveka, a ne znaš šta je izbor? Pa to je pitanje morala i nečast i neprofesionalizma novinarskog kodeksa. U kom smislu misliš to? Pa to je nečasto, mislim, neko... Dobro, znači sad neko možda kaže ja sam ubila nekoga, nisam, znaš? Da, pa to... Ne možemo da branimo tako. Kako to ide? Kaži, otvoreno. Ja bi to sankcionisao, mislim. A zašto neko drugi ne sankcioniše? Pa, eto, ja se to pitam, ja se zalažem da se to sankcioniše, ali oni stalno govore kako imaju manjak medija, kako se guše mediju u Srbiji, a Srbija je medijski najslobodarskija zemlja u Evropi, ja vam to garantujem. Evo, tebi garantujem
i znaju da, evo da dokazam. Dragi moji, ja ću jednu da drmnem pravu, Beograd moj, tebi te vrati. Dragi moji, znate šta, Srbija toliko prelepa, sva što se dešava, može i voz da protutnje ovako, mogu i neki ljudi da protutnje, sva što može da se desi, ali posebno domaćinstvo i Jeftić jednom protutnje. Sa moje leve strane, moje draga gošća, dobrodošla. Dobro, ja u stvari tebi došla, je tako? Dobro, vi nama došli, a i mi vas bolje našli. Bogu. Nadam se da se prijatno osjećate danas kod nas. Imamo lep dan, imamo lepu kuću, imamo lepe goste. E sad, znaš šta, gleda Zoki kamerman kad ću ja to, a zna da ja hoću to, da pokažem ovo. Znate šta, dragi gledalci? Meni više ništa od ovoga ne treba, nego samo da ja ovo ponesem kući, pa svako jutro, a sada jedna muzička numera, pa se vraćamo na razgovor. Kaži ti sad meni, molim te lepo, ja sam se ovde raskomotila, vidim svi gosti, profesor Jovan Marić, Vojvode, svi koji su dolazili ovde, oni žele da ostanu. Pitam ja tebe, šta bi ti sada rekla iz drugog ugla o vašem imanju? Pa ja bih rekla prvo da mi je jako žao zato što oni sada, danas, kada bi želeli da ostanu, što je nam, mislim, meni je izuzetno drago da je tako, ali mi, nažalost, ne bismo imali gde da ih primimo u našoj kući da prespavaju. Zato što su nama bungalovi još uvek u izgradnji. Kao što ste videli ovde gde smo vas primili, gde ste vi nama najdraži gosti, to je restoran koji je u funkciji, koji je u etno stilu, znači u potpuno domaćoj jednoj varijanti, domaćem ambijentu. Lepo je opustiti se kao što ste videli, ali kažem, još uvek je celo domaćinstvo neoformljeno potpuno, zato što nas je kao i sve u našoj zemlji, kao i sve u svetu, ovo da ne pominjemo ponovo, da, sprečilo da to ide svojim tokom. Tako da smo tu stali negde na pola izgradnje i, nažalost, ta konačišta još uvek nisu. Dragi moji, znate šta, ja, kao što znate i gledate nas širom sveta, vi najviše volite kada pustimo jednu pravu srpsku pesmu i lagano završamo razgovor. Kaži ti meni za kraj, imaš pravo rubrika Gost voditelj. Slušala sam vašu emisiju, naravno, vrlo često, sa velikim zadovoljstvom, ali slušala sam i kada ste razgovarali sa profesorom Marićem, upravo o tome on je pitao koji je to usud lepe žene. A ja ću sad, i vi ste odgovorili da postoji, naravno, i da je vrlo teško nositi se s tim. Ja se slažem s vama i pretpostavljam da vam je teško, ali vi kažite sad ovako, kod nas u selu, da li vas ovaj ambijent inspiriše i da li biste pobegli ovde da se malo odmorite od svog tog tereta koji nosite kroz svoj rad, izgled, postojanje, biće koje imate? Znate šta, retko lepo pitanje, vi ste edukativni. Ja nigde lepše nisam boravila nego ovde. Kao kod matičara, znate, kad kaže na ovo pitanje odgovorite se da ili ne, ja bih rekla da. Pa da ponovimo, da. Ja bih rekla da. Ostalo bi ovdje, da. Hvala. Zadržat ćemo vas. Dragi moji, šta da vam kažem? Osim ovog mog da, mislite o ovoj emisiji i vidimo se 7 dana i uvek vam kažem, pazite šta mislite, kakvi smo misli, takav mi živi. I ne zaboravite ovo da. Yeah.